i ja smo dugo zajedno i pošto sam meni baš se želela da upoznam sa svojim reći. Sa mamom, sa tatom. Sigurno smo ćeš super da se slažeš sa svojom sestrom i sa mojim starijim bratom. Vidi, ja tebe stvarno volim i pošto smo dugo zajedno, sve to sviđaš mi se baš i svoj život tebi volim da sam stvarno postajem. I onda bi želela da ti i oni upoznaju. Nije rano, kako je rano. Dobro, kad je to? Pa mi ćemo da se okupimo tu u subotu u 8, to će biti devojka moja najbolja drugarica, koja se neki najbolji u školi, volela bi da te poznam. Dobro. Jao, jedva čekam Nikola da dođe, ja sam sigurna da će on super da se slaže sa tobom i sa vama isto. Možda će malo mama da, ali dobro, mislim da je sve to okej. Baš mi drago. Deco, šta ste planirali za novu godinu? Vi? Pa verovatno ćemo svi zajedno. A, dobro. Dogovorit će se. Da, imaš vremena. Anđela, pa ćemo da mi daćeš sok, ako možeš od... Da, naravno. Hvala. Jao, Nadam se da će brzo evo stiže, evo, s porukom i posle sad će. Ja dočekam i mogu. Ćao. Hvala. Hvala. Evo Nikola. I moja najbolja drugarica. Sad ćemo na sad. Ovo je naša porodična kuća. Tu živimo nas petoro, evo sad ćemo na sad da dođe. Evo je. Šta ćeš ti ovde? Kako, šta ću? To je moj dečko. Ne, to je moj dečko, šta ćeš ti ovde? Molim? To je moj dečko. O čemu priča ona? Ne znam stvarno o čemu se radi, ne znam. Znaš o čemu se radi? Pa šta sa? Ajde! Ja se To je moj dečko. O čemu priča ona? Donesimo brzo vodu. Vladović, dobro. Kako si? Vladović, dobro. Kako si? Vladović, dobro.